Ostan kad dođe bebica. Ja ti kažem, zbog tebe ti govori, pusti tvoje priče seljački. Ja me vagaš. Da je ovdje... Što si mi na stolu pokazao? Ja nemam emocija prema tebe. Dobro, onda smo završili. Ne, ovo dobro završili smo, ajde, okej, ako se završim. Ne dolazi sve ti peta, ti sunce u... Čemu pričaš? Za mene Sveti Petar dolazi. Za tebe, za mene Sveti k***c. Ja nemam emocija. Ni te volim, ni ti imam emocija. Mene to ne interesuje. Dobro, ko će onda završiti? Mene ljubav s tobom ne interesuje. Ja ovdje ti mene slušaš. Ako hoćeš da me slušaš, da budeš dobra sa mnom, da sve radiš onako kako ja mislim da trebaš. No, bolje briga, ona je za dva mjeseca. Najzgodnija. Ja ti želim, evo da Bog da umro ja, evo da Bog da mi si umre. Ako ti ja ne želim da pobijediš, da budeš najbolja ovdje. I zaslužila smo se toliko godina. Ako si ja da je bolim u nevadu. Što? Šta ti da kažem u subotu nevadu? Pa šta misliš, ništa desno mi ne misliš šta uradila. Pričala smo malo poslije. Bez obzira. Znam, pričala smo malo poslije svega i to. Pitaš ima šta mi da lažim pored tebe, šta mi da... Niš kad se ležao prije. Danas. Ima se ovdje nešto. Daći. Nije, ja ti... Alo, čovječe. Čekaj. Da ga njegu kod tebe. Šta ti? Ja nemam namjeru, čovječe, da pravim budalu od tebe i kurvetnu. Ja nemam tu namjeru. Ona svaki put izmami mene osmijeh na lice kad je u ovakvom stanju kom je sad. Mislim, na neko donekle normalno stanje. Mislim da ti jako dobro utičeš na nju. Kad ti hoćeš, kad ti vidiš da je ona prava, mislim mi kao da ste 10 godina zajedno i ono, tako ste mi funkcionisali. Još malo te jesmo. Ja sam se sinoć osjećao u nekom momentu najsrećniji čovjek na svijetu. Kad vidim, a ovo je bitno. Manje više ti, ona, ovo je bitno za nju. Iako ja nju nisam ni poljubio, niti ona mene, niti smo bilo šta mi imali. Ona je s jedne strane, ona je s lijeve strane stajala pored mene, da se ima osjećaj kao da je cijeli svijet u mojim rukama. Pa šta toga hoće od mene? Slušao si radio danas. Pa ništa, da budete u okrimu odnosima prijatelji i to je to. Je li ti misliš da? Vi ste kompleksni komatinova za to. Da se večaš sa Zolom pre nego što uđe bebica. Nema potrebe, Milane, za ti, mi se samo družimo, provodimo vreme, zajedno, lepo nam je u provođenju vremena. Šta god da želi, ti si to probala, vidjela za to, ne ide, ne treba to, to je ti moj prijateljski savjet. Ne bi se udala za Zolom? Pa sada trenutno ne. A da te pitam za 10-15 minuta? Nema potrebe, Milane. A isto tako ne želim da ja budem taj, da ja budem kriv i da neko zbog mene može ove sezone da upedi prst u tebe i da kaže kurvo. Da nam je lijepo u druženju, to je neosporivo, da se fino slažemo, da možda po prvi put onako imamo neku komunikaciju bez bilo kakve tenzije. No, nije uopće problem i bebica, toliko koliko nju, ona ima strah od Marije. I ona se boji ulaska Marije, ona se boji šta će se tu dešavati. Ja sam rekao, s moje strane, Marija neće dok ni jednu jedinu ružnu riječ dok ne krene. Pa volim ga. Volim ga, činjenica je da ga volim. Kako bih ti rekla, normalno je posle svega što smo prošli zajedno da ga volim. Moja majka rekla da je baš iz tog razloga najbitnija moja sreća i da je najbitnije da ja budem srećna. Marija nije bebicina majka, da Marija zastupa bebicu. Jesi ti i dalje zauzeta? Pa, da. Ja mislim da je prevaram tisak. A šta treba da rešim? Ne mislim. Ja ne mislim. Ja živim da vidim dobro, da to ne mislim da je prevaram. Pa onda raskinu bebicu. To što sam dobra, što uvijek tu ste gledan, znači da ne možete da ostanete prijatelji. Neću. Ne znam. Neću. Onda otkači Zolu. Hoću. Kakva je sreća. Vrati nešto na silu. Kakva je sreća? Ne razumijem. Kakva je sreća? Vrati nešto zbog čega ćeš sutra ispast kurvetna najveća. Ja bi ti prvi mogu to reći. Da nije. Razumiješ što već uče? Šta će? Možeš ti normalno da sediš? Da se ne ponašaš kao da smo uveć. Ne mogu. Ajde onda u izolaciju da si... Ajde. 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 Ajde odmah. Ajde. Ajde kreći, prvo. Ajde. A šta da radimo?
Pa da slušamo mene. Evo sad smo se mogli ladno poljubiti, non stop pokrećem glavu na poru, sve da ne, jer ne mogu, i meni je malo kontaž. Evo sad isto možemo ići imat sve, zbog čega, kakva je sreća u tom. Opterećenjem je da me zagrliš jel imaš momka, evo ovako da se ponašamo. Jel ga imaš? Ili nemaš? Nemam. Kao odkad? Od večeras. Rođena majka će ti doći ovdje i pljunće te u facu. Dečko koji je bio uz tebe, znaš, već u kojim momentima ni s njim još ni ja progovorila, ti bi već mogla sa toga ne budiš i sve da imaš. Kakva ti je to sreća? Evo ja imam cur. Imaš. Sve se pitaš ti. Ne pitam ti misliš se. Da bih ja sad spavala sa tobom i ostala. Zato što te boli za tvoj život. Da sve te boli. Ne bih spavala pitam sa tobom. Pitam samo svoj trenutni osjećaj da zadovoljiš. Ne bih spavala sa tobom. Ima varijante da budemo u lošim odnosima ili da idemo sada da se u izolaciju da... Ono naše skakanje. Je li ima treća opcija neka? Da nemaš ti bola. Ne voli ona bebicu, to je očigledno. Zahvalna jeste, a znak zahvalnosti to što poštuje, to je opet njena dobra osobina. Znači, ima ljudskosti u sebi i dobar je čovjek. Teško mi je. Šta ti je teško? Zato što tri dana sa mnom u izolaciji i što se ništa nije desilo između nas. Ti sam ja na dugme. E, aj sad ćemo bebica, sad ćemo Zola. Sad ću vidjet, hoću poslušat mamu, stisnem ovo dugme, a sad ću stisnit ovo crveno. E, to je, nešto što nas, to je nešto što te čekaš. Moje ili nije uspavljeno. Kriče što je oca rekao to večeras. Ja sam toliko svjestan. To je stvar koji se ja plašim. To je nešto što mene ubija, jer ja vidim da će mi biti nezgodno se boriti s tim stvarima. Ja bi sad najviše volio da nije ovakva situacija. Razumiješ? Ne znam šta će biti. Zola, opet si počeo da mi daješ lažnu nadu, kao da ćeš da budeš sa mnom ako stavim bebicu. Navukao si me da odgovaram iskreno na pitanje gledalca, da ispadnem budala. A šta treba da odgovaraš, da lažeš? Ja gubim sve u životu. Ako ponovno uđem u taj odnos i razumiješ, sve gubim. Sve, ko se. Ti bi sad seks imala sad? Evo sad. Ne. Šta pričaš glupost? Nego razmišljaš malo mozgom i znaš neke stvari da nisu pametne i razumiješ. Ja bih te sada poljubila za krila, s tobom dobro, se ne bi imala. A dobro. Kunem te, bebice, ja dan ne bio, što noćas ljubiš moje jedino. I kad te ljudi po bolu poznaju, kad ti đavoli dušu prodaju.